Pozdrav svima i dobrodošli u 15. epizodu podcasta Fantaziramo, totalno fantastičnog podcasta o Euroligi i o njenom fantaziju. Ovaj put bez Raleta, koji mora da ustaje rano za posao. Možete nas slušati na SoundCloudu malo sutra, na Spotifyu, na Google podcastu, na Podcastrs, na Anchoru i na Pocketcastu. I možete se pretplatiti na naš YouTube kanal Fantaziramo, kao i zapratiti naš Instagram profil @Fantaziramo. Počet ću sa 30. kolom koje je bilo dosta, sa 31. kolom, pardon, koje je bilo dosta zanimljivo. Prva utakmica CSKA Zvezda, 87-72, očekivana pobjeda CSKA, Zvezda pružila je otpor koliko je mogla. U Zvezdi Noko 19, Radanov minus 2, Davidovac 21, Hall 11, Walden očajan sa minus 1 i Lloyd očajan sa 6. Dok u CSKA Michael Eric 14, Šengelija 23, Will Clyburn 15, Voigtman 17, Hackett 24 i Mike James 13. Mike James, koga verovatno nećemo vidjeti više, barem do Final Fora ili do play-offa, vidjet ćemo. Stavio je status na Twitteru u fazonu: ne želim ni sa kim da se igram više, ovo je kao smaranje, bla bla bla. Mora da reši svoje bubice i CSKA je svestna rizika u koji se upušta uzeo njega, ali dobro, vidjet ćemo. Bez njega nisu isti tim. Naravno, bez Milutinova takođe, ali sad na sve to da imaju to, taj luksus da izbaci Jamesa, opravdano da ga izbaci zbog ponašanja, ne znam kako ćemo, vidjet ćemo. Uglavnom, James out, svi vi koji ga imate u fantaziju, James napolje. Eto, Clyburn je pružio dobru partiju, Voigtman takođe, očekivano, Bolomboj nije igrao, tako da očekivano. Lindberg, indeks 1, jako loše. To je to, ništa nema specijalno se kaže o ovoj utakmici. CSKA je na poluvremenu vodio 21 razlike. 11 razlike, pardon, ali... pa je onda 12, na kraju treće. Držali su prednost i bilo je... praktično, znalo se. Samo je bilo bitno da li će da bude veća ili manja prednost CSKA zbog koša razlike, eventualne. Druga utakmica, Anadolu Efes Panathinaikos, isto kao CSKA Zvezda. Ova utakmica na poluvremenu, recimo, mogla, im bila već osjetna razlika na poluvremenu i u poslednjoj četvrtini je zapečaćena. Larkin plitko, slabo 11, Boboa 18, sjajnje Vasa Micis 30 i Brian Dunston 20. Ostali nisu vredni pomena, dok u timu Panathinaikosa Papajanis 8, Papa Petru 1, Hezonja 12, Mitoglu 13. Ostalo slabo. U timu Efesa, ko je ovde razočarao? Kruno Simon minus 1, eto, on je razočarao. Ubedljiva pobeda Efesa i bit će im ovo jedna od bitnijih pobeda u stvari za osiguravanje prolaza dalje. Ovo treća utakmica, Žalgiris Makabi 81-88. Makabi je raspršio verovatno sve nade Žalgirisa da će da prođu dalje i sada ih je povukao sa sobom, vuče ih van top 8. Žalgiris 15-16, Makabi 12-17, Zenit 17-13, Baskonija 17-14, Real 18-13, jako teško dostižno za Žalgiris. Tim u Žalgirisu Lekaviću je minus 4, loš jako. Nigel Hayes 30, svaka čast, ko je njega imao, da nije slučajno, svaka čast, ili prinudno. Paulius Jankunas 16, isto odlična utakmica legende Žalgirisa. Rubit 11 i to je igrao sa koronom. Tako da
želimo mu ubrzo boravak. Grigonis 7, Loveni 13. Grigonis je ovdje razočarao zbog lošeg šuta. Dok je u ekipi Makabija Jones 21, Wilbekin 13, Elijah Bryant 11, Omri Kaspi 13, Bender 15, Žižić 13, Di Bartolomeo 9. Uglavnom, bila je dosta bitna utakmica za Žalgiris, mada mislim da su se oni odavno pre jedno, dve, tri utakmice u stvari pomirili s tim da neće proći dalje. Tako da sad vidimo plodove toga. A vidjet ćemo da li će ova emisija biti kraća od one koju sam imao prošli put, koju sam držao sam, bez Raleta. Za sada deluje da hoće. Sljedeća utakmica Asvel, Real 71-74. Jako zanimljiva utakmica, da Real izbunario ovu pobedu. I jako bitnu pobedu za 18-13 i 7. mjesto za sad. Asvel 12-18, to je nebitno. Realu je ova pobeda bila jako bitna. I njoj je najviše doprineo, a možemo reći nekoliko igrača su doprineli. A ti igrači su Abalde 14, Dek 10, Garuba 13, Tavares 12 i Trey Tompkins 13. Dok u timu Asvela 19, Mustafa Fall, Dio 18 i David Light 10. Nisu igrali Bako, Hayes, Derek Walton i Kimani Hinsu. Charles Kahudi 2, Lacombe 1. Norris Cole razočarao 18 poena, ali 7 indeksnih. Imao je šut iz igre 6 od 16 i 2 promašena bacanja. Za ovakvog šutera je to očajno. Šta je ovdje bilo zanimljivo? Bilo zanimljivo što je Asfal vodio na poluvremenu 5 razlike. To je bilo jedino zanimljivo. Da se kaže, mislim, ko je gledao utakmicu, mogu je vidjeti koliko je bilo u stvari klackalica i koliko je bila do kraja onako neizvesna. U četvrtoj četvrtini, znači, bilo je tu, vodio je Real 69-71, pa je tu bilo neki izgubljeni klopti, faulova, bla bla bla, pa jedno bacanje i tako dalje. Uglavnom zanimljiva utakmica za gledanje. Utakmica Valencija-Bayern 83-76 za Valenciju je Valenciju približila top 8 i šansija se bori, i pa Bayernu malo odmogla, ali vidjet ćemo, ostala su još 3 kola, svašta je moguće da se desi i dalje, neću da se bavim nekim velikim kalkulacijama i da gledam, to ćemo se baviti pred poslednje ili dva kola pred kraj već. Ovo sa 3 kola pre kraja uvek ima prostora za dosta kalkulacija, već sljedećim kolom se taj broj smanjuje. U ekipi Valencije Dubljević 16, Tobi 22, Van Rossum 10, Prepelić 11, Marinković minus 1, Derek Williams 16 i Kalina 8 sa 4 faula. A u ekipi dosta nekako, ne mogu reći oštećene, ali u dosta ekipi u dosta skraćenom klupom u Bayernu, Weiler Brebe 14, Baldwin 12, Sili 8, Reynolds 6, Reynolds razočarao, Lučić 24, Šiško 10, Cipser 6, dosta loše, šut Cipsera je bio 3 od 11 iz igre. Gist ne igra, ne možem reći da se osjeti nedostatak Gista, on čini bitan deo ekipe, ali ne toliko bitan da bi se to osjetilo toliko. Tako da poraz ovdje možemo pripisati najviše Valencijinu i poraz Bayerna možemo pripisati najviše Valencijinu želji za pobjedom i dobroj igri centarske linije. Tobi Dubljević. Ovom, kao što rekao, Valencija je dalje u igri za top 8. Sljedeća utakmica Himki Zenit. Zenit je dobio 21 razlike, očekivano je pobedio. U Himki u standardno Šved 19, McCollum 16, Miki 28, ovo sve ostalo katastrofa. Dok u Zenitu, naravno, razdelili su dosta i minutažu, i indekse i sve. 12 Gudaitis, 10 Ponitka, 12 Poitres, 10 Zubkov, Baron 12, Hollins 18, Pengos 18, Casey Rivers 3 za 16 minuta. Očekivana pobjeda Zenita
Zenit sad tu su, bit će jako zanimljivo. Bit će jako, jako zanimljivo 32. kola. Pogotovo što se igra i 32. i 33. vrlo brzo. Tako da bit će veoma zanimljivo. Himki očekivano poražen i da nije ovako slab, mislim da bi Zenit pobedio, jer ruska ekipa i realno da je ovakva situacija, mislim da bi Zenit svakako pobedio i da Himki ne bi toliko, koliko god zvučalo banalno i glupo, da Himki ne bi toliko stisnuo i hteo da pobedi Zenit u ovakvoj situaciji. Baskonija, Armani 86-69. Armani sad više ne mogu da pohvatam, ali da, dobri su i dalje, 19-12. Baskonija isto ova pobjeda jako potrebna. Čovječ, koliko ekipa je ovde na pobedu, dve, a veoma bitno je pred kraj sad. Neverovatno. Možemo reći očekivane pobjede Baskoni, oni su dobra ekipa, domaćinska ekipa. Kao što sam i mislio, Pierre-Henri 26 indeksnih, odlična utakmica. I prizvao sam mu i poene i sve. 19 poena posle dugo vremena, znam da sam bio u fazonu, mora ovaj čovjek dati sad dosta. Znači, on je dvocifren broj poena dao poslednji put protiv Žalgirisa, to je bilo u januaru. Poslednji put dvocifren broj poena. Sedekjerski su 18, odličan. Dragić 12, Gedreitis i Polonara odlični, 24 i 28. Rale je predvideo da će Polonara bude jako dobar. Očekivalo se. Dok u ekipi Milana, Panter 10, slabo, Brooks 16 najbolji i Datome 10. Ovo se ostalo jako slabo, uključujući Šilca koji ima čitav jedan indeksni poen. Utakmica Olympiakos Fener, očekivano je tu, Fener je tu imao dosta veliku prednost od 16 razlike na poluvremenu. Posle je samo čuvao i smanjivao. Olympiakos, Sluka 17, Vezenkov 10, Jean-Charles 22, Livio, Spanulis 6 indeksnih, Kufos minus 2, McKissick minus 5. Njemu možemo, na primjer, zameriti. Možda bi bio drugačiji rezultat da McKissick nije ovde odigrao jako loše. Fener na 19-12 sada, Olympiakos na 14-17, Olympiakos svakako izgubio šanse da prođe. Dok u Feneru, Gudurić loš jako, minus 1, 14 ima da je kolo prosek, Dašon Pierre 18, Bartel 12, Jan Veseli 23. Što se tiče ove utakmice, ništa kao što smo očekivali, Fener je pobedio u dobroj formi. Olympiakos je ovo mogao da izvuče na Vezenkova i na Slukasa, ali nije. Mislim, uz pomoć drugih igrača sa strane, to se nije desilo na žalost navijača Olympiakosa. I poslednja utakmica Barcelona-Alba, ovde je bilo klimavo do poslednje četvrtine koju Barcelona, poslednja Barcelona slomila Albu 18-9, u Barceloni Davis 12, Oriola 16, Kjurik 10 i sjajni Mirotić 28. Na 26 poena, znači, dosta loš šut za 3 ga je koštao. I što se tiče izgubljenih lopti, imao je 4 izgubljene lopte. Kalates 1 samo. Imao je čovjek 11 asistencije, indeks 1. Kalates, šut iz igre, 1 od 13. Znači, Barcelona bi ovo dosta ubedljivije dobila da je dao barem pola šuteva. Na 11 asistencije imati jedan indeksni poen, to je stvarno čudo. Dok u ekipi Albe, Giffey 14, Thiemann 10 i Ben Lammers 12. Očekivana pobjeda Barcelone i oni su učvrstili svoju poziciju broj 1. 23-8 i mislim da ne može nikako da, mislim da kao prvi idu u playoff, što i može dosta biti zeznuto, jer mislim da je možda
kad gledate ekipe koje su na tabeli 7. i 8. koje potencijalno mogu biti 7. i 8. ne bi bio Barcelona u koži, mada svodi se na isto, ako hoćeš da budeš najbolji moraš pobediti svakoga. To bi bilo to od prve naše rubrike. Sledi naša rubrika analiza specifičnih igrača koje smo koji su bili preporučeni kao isplativi i sigurni za kola u koje je prethodilo. Tu sam ja preporučio Šengeliju, očekivano bez Bolomboja i u naletu protiv Zvezde, 25,3 Šengelija sjajan, i skok cene za 160.000, Norris Kolos samo 7 indeksnih poena i pad do 160.000, Pierre Andri 28,6 skok od 100.000, Will Clyburn 16,5 skok od 180.000, Jokubaitis samo 5 i pad od 60.000, Roland Smith 6,6 i skok 40.000, Ivanja Marinković jako loš, minus 0,9 i pad za 60.000. Što se kapitena tiče, svi su mi poskupeli, ali dvojica zbog prethodnih dobrih partija. Miki 56 dupliran i skok od 120.000, James 28,6 dupliran i skok od samo 10.000, mada ga više verovatno neću ti kupovati, i Vezenko 20 indeksnih poena i skok od 160.000. Što se Rastka tiče, on ima malo goru situaciju, ima je 3 dobra i 3 baš loša. Veseli 25,3 skok od 100.000, Polonara 30,8 i skok od 160.000, Ponitka 11 i skok od 50.000. Dakle, Polonaru i Veselog stvarno svaka čast. Simon minus 0,9, jako loše, minus 140.000. E sad Shanley 2,2, ali na osnovu prethodnih partija je skočio za 200.000. A Jusufa Fall, kod Duška Ivanovića se nikad ne zna, tako da Jusufa Fall je imao samo 3,3 i pao je za 190.000. Što se kapitena tiče, kod Rastka je to bilo ovako. De Colo je imao 30,8 i pao je za 100.000, duplirano. Larkin imao 24,2 duplirano, znači najlošiji kapiten, i pao je za 120.000, i Mirotić je imao 61,6 i pa iskočio je naravno za 200.000, Mirotić sad na opet skoro 3 miliona. To bi bilo to od naše druge rubrike. Prelazim na treću. Treća rubrika su naši timovi. Šta se dešavalo u prošlom kolu? Kod Rastka, ovde su mu jako loše prošli Jusufa Fall i možemo reći Larkin, odnosno na cenu. James imao 14,3, De Colo dupliran imao 30,8, 11 ima Ponitka, 30,8 Mirotić, isto kao De Colo dupliran, tako da loše. Veseli 25,3 i Miki 28. Arale je za kolo broj 32 kupio Alekse, prodao je Jamesa i kupio Šveda, prodao je Ponitku i kupio je Clyburna, i prodao je Jusufa Fola, kupio je Mustafa Fola. Te sada Rastkov tim izgleda ovako. Aleksej Šved na point guardu, shooting guard Nando De Colo, Will Clyburn na small forwardu, Mirotić na kapitenu, na power forwardu, centar Veseli, guard Larkin, Miki forward i utility Mustafa Fall protiv Himkija, što može biti dobar izbor. Što se mog tima tiče, ja sam ovde isto manuo sa Larkinom. Ja sam imao Larkina 12,1, omanuo sam i sa Jamesom kao kapitenom, 28,6, Mirotić je bio 30,8, Hezonja 12, Foytman 18,7, Micić 33, sjajan, Miki 28 i Tavares slabih 13,2. A ja sam za kolo broj 32 kupio, umesto, isto kao i Rastko, umesto Jamesa sam kupio Šveda, umesto Foytmana sam kupio Papajanisa. Sve ostalo mi ostaje isto. Čuvam jednu izmenu ukoliko bude povreda. A povrede su koje? To je bilo sve od naših timova. Povrede su koje? Povrede su ovakve. Bolomboj ne igra opet, Ljulj ne igra i dalje, Higgins putuje, ne znamo da li će igrati, Pau Gasol neće debitovati, mislim da čekaju Gasola da, za playoff, verovatno, da neće da ga forsiraju do playoffa. Nedović neće igrati, mislim da Nedović možda ode iz Panate ako ne naprave dobar tim za narednu sezonu.
Mike James, mislim u Grčkoj nemaju neku konkurenciju jer Olympiakos ne igra prvu ligu. Mike James suspendovan od strane trenera, to je već njihova treća ili četvrta svađa u sezoni i ne sluti na dobro. Ne znam da li iko može da ga potpiše ako mu CSKA da otkaz. A verujem da ne odgovara to nikome da mu CSKA daje otkaz trenutno. Ali njegovo ponašanje stvarno jeste bezobrazno, drsko, ponaša se kao pas sa ulice. Kao pas lutalica. Đedović nastavlja da ne igra. I Ulanovas takođe. Otelo Hunter neće igrati takođe, što daje opet priliku Žižiću i Benderu. Rudi Fernandez možda igra protiv Efesa. Rubit neće igrati verovatno do play-offa ako je Žalgiris uopšte prođe, jer je testiran pozitivan na COVID. To je to što znamo od povreda za sad. A šta možemo da vam preporučimo, sada ću vam reći, što se mene tiče, preporuke su sledeće. Baldwin kod kuće protiv Efesa, ako se ne varam. Znači, ne, nije protiv Efesa, protiv Fenera. Baldwin kod kuće protiv Fenera može biti jako dobar, 20 plus 2, 15 miliona. Sada su već ove preporuke, 2 miliona je sad normalna cena za jednog igrača. Šta više, niska, možemo reći. Kevin Pengos, 1,91 milion, isto kod kuće, Zenit igra protiv CSKA. U odsustvu Jamesa, tu je, mislim, nije kao da je neki dobar defanzivac Mike James, daleko od toga, ali ovde će bude ozbiljna utakmica za prestiž, a i za bolji plasman u Euroligi. Dubljević 1,85 miliona, isto jako bitna utakmica, jako bitno kolo Valencija, Olympiakos prštaće ta utakmica. Jako Olympiakosu ne znači, mislim da će Valencija biti jako dobra, te zato preporučujem Dubljevića. Hezonje i Papajanis iz Panathinaikosa koji igra protiv Baskonije. Kao što sam rekao, Panathinaikosu ništa ne znači, ali zašto ne bi skinuli Baskonije pobedu i udaljili ih od top 8. Tako da Hezonja i dalje ostavstvo Nedovića, glavna lažana Panathinaikosa, i Papajanis, koga se nadam da će više odigrati jednu dobru utakmicu, baš dobro. Kevin Panter protiv Zvezde, jer mu je bivši tim i jer je imao dve loše šuterske utakmice za redom, i Rokas Jokubaitis u duelu Žalgiris-Alba Berlin, koji može doneti Žalgirisu neku nadu za prolaz dalje. Ali pretpostavljam da će tu igrati mlađi igrači, dosta više. A Jokubaitis je već stalan igrač u Žalgirisu. To su bile moje preporuke. Što se tiče Rastkovih preporuka, on preporučuje Šveda i kao kapitena i kao preporuku. Himki kod kuće protiv Asvela, dve ekipe koje su ispale, koje nemaju šanse da prođu dalje. I ovde će isto da bude motiv i prestiž, a Šved, ako protiv nekoga može da dokaže, to je protiv slabijih ekipa, da je igrač za viši rang neki. Tako da dobar izbor je njegov za Šveda, za preporuku i za kapitena. Onda Polonara, isto u bitnoj utakmici protiv Panathinaikosa. Sad ja nisam preporučio Polonaru, jer može se desiti da Panathinaikos odigra baš jaku utakmicu i da ga zatvori. Vidjet ćemo. Mustafa Fola je predložio protiv Himkija, što je mudar izbor. Jordana Mikija, naravno, protiv Himkija, protiv Asvela. Tu će, nadam se, će Mikija da ima barem 15. Daniel Heket, Johannes Vojtman i Will Clyburn, ova je trojka iz CSKA koja sad mora da nosi CSKA u odsustvu Jamesa, pritom Šengelija, možda Šengeliju nije naglasio,
ali i kao što je on rekao i pre, Šengelija mu je igrač koji siluje loptu i ne voli da ga gleda. Što se mojih kapitena tiče, to će biti Šved, Lloyd i Baldwin, trojica dobrih šutera. Lloyd kod kuće protiv Armanija, iako je Zvezda ispala, isto motiv, dobar motiv da se pokaže protiv jake ekipe. Šved, nema šta se priča, protiv Asfela, već je rečeno. I Baldwin, kao što sam i rekao, Bayern igra kod kuće protiv Fenera, gde ćeš veći motiv od Fenera koji je jako dobra ekipa. I Bayerna koji je odlična takođe ekipa. I Rastkovi kapiteni su Mirotić, Šved, Veseli i Miki. Znači, iz Himkija Veseli i Miki, velike su šanse da neko njih dvojica ima preko 20. Fener igra u gostima protiv Bayerna. Bayern nema Gista i, kao što sam rekao, jako Gist nije toliko bitan igrač. On ipak jeste bitan za minute. Vidjet ćemo, bit će zanimljiv jako duel Reynolds-Veseli. Jedno čekam da gledam tu utakmicu. I Mirotić kao standardni kapiten Barsa igra u gostima protiv Makabije. Ja predlažem Mirotića za kapitena u ovom kolu. Da dopišem ovde na svoj spisak. Ja predlažem Mirotića za kapitena, jer ne možeš propustiti Mirotića nikad. Makar znao da će da ima jednocifren indeks. I to bi bilo to od naših preporuka za kolo 32. Ostalo još da sam ovde izanaliziram ko će da pobedi u ovim utakmicama. Reći ću brzo i kratko, jer ne volim sam da govorim rezultate, a da Rastko nije tu. Žalgiris, Alba, Žalgiris, Zenit, CSKA, Zenit, Real, Efes, Efes, Zvezda, Armani, Zvezda, Pao, Baskonija, Baskonija, Maccabi, Barsa, Barsa, Bayern, Fener, Bayern. Nesumnjivo će Trinkjeri imati veliki motiv za utakmicu. Himki, Asvel, Himki i Valencia, Olympiakos, Valencia, sad ili nikad. I to bi bilo to od ovog umornog podcasta. Verovatno mi se malo i u glasu to čuje. Žao mi što Rale nije mogao da prisustvuje u ovom snimanju, ali već na sledećem bi trebalo da bude sve okej. Tako da, to je to. Hvala vam što ste me slušali. Zapratite nas na Instagramu Fantaziramo, na YouTubeu Fantaziramo podcast. Slušajte nas na Spotifyu, na Google podcastu, na Pocketcastu, na podcast RS, kao i na YouTubeu naravno. Hvala vam što nas slušate. Ima vas 80-ak uvek po emisiji preko svih platformi i na YouTubeu 20-ak. Tako da i dalje imamo 100 slušalaca, vas vrednih 100 slušalaca, i hvala što nas pratite. To je to. Pozdravljam vas i već u negde sredu uveče. Znači, u sredu je poslednja utakmica u 9 uveče. Dakle, u 11 uveče će da bude, ili malo posle ponoći. Zavisi sve od toga. Uglavnom, imat ćete u četvrtak ujutru sigurno na svim platformama. I vrlo zanimljiva stvar je da će 7 utakmica se igra 30. marta utorak. Tako da za fantasy igrača ovo će bude zanimljivo jako. Jer će već tad imati većinu rezultata. Dve utakmice, Himki i Valencija, se igraju 31. marta, dok ovde gde većinski imamo, ne, igrače, većina nas koji igramo, ima većinski igrače 30. marta. Jedino 31. neko će imati Šveda i iz Valencije možda Dubljević ili Tobija. Olimpijako sve Zenkova, ajde. Uglavnom, verovatno će sve biti rešeno prvog dana, što se fantazija tiče. I to bi bilo to. Hvala vam i pozdrav.